Pripremam monodramu Lenka Dunđerski Kobni čas i to je generalno projekat kojim ja želim da približim lik Lenke Dunđerski narodu. Lazo Kostić je generalno, on je krivac zbog čega to nije ostvareno i zbog čega nisu otišli dalje od te neke platonske ljubavi, jer njemu je bilo jako bitno, iako to ne deluje tako, mišljenje drugih ljudi i mišljenje njenog oca. S druge strane, njoj je takođe bilo jako bitno mišljenje oca i negde se smatra da je očinska figura u njenom životu najvažnija i da je to jedan od razloga zbog kog se ona zaljubila u Lazu Kostića. U današnjoj emisiji razgovaramo sa Teodorom Kučić, studentkinjom glume na Fakultetu dramskih umetnosti. Ti si sada na 4. godini i pripremaš jedan zanimljiv projekat. Ispričaj nam za početak nešto više o samom projektu. Pa prvo, dobroveče i hvala na pozivu. Pripremam monodramu Lenka Dunđerski Kobni čas i to je generalno projekat kojim ja želim da približim lik Lenke Dunđerski narodu. Ko je bila Lenka Dunđerski? Pa Lenka Dunđerski, pored toga što je bila ćerka najmućnijeg veleposednika našeg, je zapravo bila jedan tragičan i nesrećan lik. U smislu, zavolela je čoveka, kuma, i ta ljubav je generalno mogla da se ostvari, velike su šanse bile da se ostvari, i ja, na primjer, to nisam znala dok nisam krenula da istražujem o Lenki Dunđerskoj i o tom odnosu Lenke i Laze Kostića. Lazo Kostić je generalno, on je krivac zbog čega to nije ostvareno i zbog čega nisu otišli dalje od te neke platonske ljubavi, jer njemu je bilo jako bitno, iako to ne deluje tako, mišljenje drugih ljudi i mišljenje njenog oca. S druge strane, njoj je takođe bilo jako bitno mišljenje oca i negde se smatra da je očinska figura u njenom životu najvažnija i da je to jedan od razloga zbog kog se ona zaljubila u Lazu Kostića. Da li se monodrama bavi samo tim delom, te njene tragične ljubavi, kraja života ili nekim ranijim delom? Da. Monodrama je generalno bazirana na izmaštanom događaju. Kao što znamo, Lenka Dunđerski je preminula u Beču. Ja sam izmaštala da je Lenka Dunđerski preminula u svom domu na svoj 25. rođendan. Znači nije izvršila samoubistvo? Pa izvršila je. Ja sam iskreno zagovornik teorije da je Lenka Dunđerski izvršila samoubistvo, jer postoje razni dokazi i potvrde toga. Prvenstveno, ne postoji ni jedna lekarska dokumentacija nije ostala iza Lenke Dunđerski o njenoj bolesti. Drugo, svedočenja ljudi iz njene okoline koji govore da je ona otišla živa i zdrava u taj Beč i da ih je iznenadila ta njena smrt. Treće, njen brat Gedeon je spalio svu njenu korespondenciju. I ima tu dosta, onda isto etimologija reči vila, kojom Laza Kostić nju naziva, predstavlja duše devojaka umrlih tragičnom i nasilnom smrću. I sad sve to kad se sagleda, velika verovatnoća je da je Lenka izvršila samoubistvo. Dobro, nećemo previše da otkrivamo što se tiče same monodrame. Premijera je sada u subotu u Beogradu, je li tako? Da, premijera je sada 22. decembra u Beogradu, u Domu Jevrema Grujića. A generalno planiram da održim i staropazovačku premijeru i nadam se da će to biti krajem januara, posle svih ovih novogodišnjih i božićnih praznika. Dobro, svakako ćemo obavestiti naše gledalce kad bude vreme. Osim te monodrame, da li si do sada učestvovala u još nekim značajnim predstavama ili možda nekim turistim projektima? Pa jesam, da, generalno mi smo na fakultetu imali zadatak svake godine po 2 predstave da spremimo. Prva predstava nam je bila Crvenkapa i Pepeljuga, to su dečije predstave koje smo igrali u DKC-u, pa onda smo igrali na Belefu, onda smo radili u prvoj godini u Potpalublju Vladimira Arsenijevića. To nam je bila prva ispitna predstava s kojom smo proputovali dosta i zaista smo dobili najbolje kritike gde god da smo se pojavili. Onda smo u drugoj godini bili pozvani na Sterijino pozorje i tada smo radili predstavu Proslava gde smo pobrali najbolje kritike.
Onda smo sad u 3. godini, pored toga smo radili Play Nušić, Nušićeva dela u sat vremena smo sva obradili. Onda smo radili sad u 3. godini Kosu, musical, isto na Sterinom pozorju smo to igrali. Kako ti pevanje? Pa, više mi idu izvorna muzika, izvorne pesme nego ove druge, ali sreća je pa nije pevanje presudno u glumi, tako da sam se izvukla ovaj put. Da li si do sad nastupala pred staropazovačkom publikom? Jesam. Igrali smo Crvenkapu i Pepeljugu ovde u Staroj Pazovi pre 3 godine. Što se tiče ovde na lokalu pozorišta, imamo nekoliko amaterskih pozorišta. Da li si sa njima imala neku saradnju, da li si učestvovala u nekim njihovim predstavama? Nisam učestvovala, niti sam imala saradnju, zato što sam prethodne 3 godine od jutra do mraka bila na fakultetu i fakultet mi je bio prioritet u životu, a i generalno više želim da se ostvarim glumački u Beogradu, pa onda kad uspem tamo, volela bih onda da dođem ovde, da li da otvorim neki studio glume, da aktiviram srpsku trupu, pošto znam da ima slovačka, ali nema srpska. Volela bih srpsku trupu da... Ima u Novoj Pazovi, ima ali u nema Novoj, u da, ali Staroj, nema u Staroj. Volela bih da organizujem, ali generalno kad kažem ljudima da sam iz Stare Pazove, svi me pitaju za našu slovačku trupu. Svi me pitaju dosta je poznata, nisam ni znala da je toliko poznata i to mi je jako drago. Ponosna sam zaista na svoje sugrađane, ali eto, u nekoj budućnosti planiram da se posvetim baš Pazovi. To su vrlo lepe ambicije i ovde svakako kod nas ima dosta mladih ljudi koji su zainteresovani da se bave glumom. Da li već sad mogu možda da ti se jave, da im daš neki savjet kako može da upišu fakultet, kako da se malo, ti si išla na dadove ili tako, prosto da ih uputiš kako bi mogli malo se usavrši pre samih studija, pre ispita. Pa, javljaju mi se dosta mladi momci, mlade devojke koji su zainteresovani i generalno moj savjet, prvi savjet koji im dam je da odaberu dobru školu glume. Da ne idu u svaku školu glume jer je Beograd pun tih škola glume, a možda ima 3-4 koje su zaista kvalitetne. Druga stvar je da moraju da budu sigurni da žele zaista da se bave glumom, jer, što bi rekao Bogdan Diklić, nije gluma sve što sija. Naravno, nije to igra, to je ozbiljan zanat. I ti ako upišeš glumom, oni moraju da budu svesni da će od 7 ujutru do 11 uveče biti na fakultetu, svaki božji dan, i da nema ni vikenda, da nema ni proslava, ničega. Da je sve podređeno fakultetu. Meni je to lično bilo jako teško, prvih nedelju dana, i mislila sam da neću uspeti. Čak su i moji roditelji... Dobro, ako je samo nedelju dana trajalo. Pa prvih nedelju, ja sam mislila da će trajati duže, ali prvih nedelju dana je to trajalo i onda sam se navikla. Jer je to ono što ja hoću i podredila sam sve tome. I nije mi bio problem u 4 ujutru da ustanem, da u 6 krenem već iz Stare Pazove, da bi stigla na predavanje na sve. I teško jeste studirati glumu, ali je vrlo zabavno i generalno dobra stvar studiranja glume je što sazriš kao osoba. I ja gledam po sebi, ja pre studiranja glume i ja sad ne mogu da se porede. Tako da ko hoće, može, ja sam voljna svima da pomognem. Da li mogu da te kontaktiraju recimo preko Facebooka? Da, preko Facebooka, preko Instagrama, sad su te društvene mreže aktuelne. Voljna sam svima da pomognem. Imam sada 2 devojke iz Pazove kojima pomažem u odabiru monologa, generalno u pripremi tih monologa, jer ipak znam više od njih i mogu da im prenesem znanje koje su meni moji profesori preneli. Tako da može, kogod je zainteresovan, nema problema, mogu slobodno, svakom ću da posvetim vreme i da mu pomognem da odabere najbolji monolog, jer je to generalno najbitnije, ti monolozi za prijemni, najbitnije su da odabereš one koji tebi odgovaraju lično, a ne one kojima profesorima ili ljudima koji te spremaju odgovaraju. Da, svakako, ti si kroz to već prošla i možeš da daš vrlo dobri savjet. Da, tako da ja sam uvek otvorena za nove saradnje sa mladim ljudima i kvalitetnim. Kako je uopšte krenula ta tvoja priča sa glumom? Da li je to neka ljubav iz detinjstva? Da li si se bavila još kroz školovanje, kroz osnovnu školu? Da li je bila neka dramska sekcija ili nešto sasvim drugo u pitanju? Pa, ja sam od malena generalno govorila da ću biti glumica, da ću studirati glumu, ali se u osnovnoj školi nisam bavila glumom. I kada sam završila osnovnu školu, čula sam za pozorište Dadov u Beogradu da oni imaju tu neku dramsku sekciju kao. I ja sam kontaktirala Brankicu Sebastijanović, pošto je ona tada bila u Dadovu i upisala i glumu i sve.
I onda je ona mene uputila malo više u to, tako da sam ja otišla tamo na audiciju, prošla sam i tad je krenulo to, da kažemo, moje bavljanje glumom. Znači putovala si u Beograd? Da, išla sam u Beograd, svaki vikend smo imali ta predavanja. Onda sam iz Dadova prešla u Prve korake, to je isto dramska škola. Pa sam onda posle krenula, kad sam shvatila da ću da upišem glumu, da je to, onda sam čak išla i kod Nade Blam na pripreme i tako sam došla do fakulteta. Kako je to izgledalo kod ljudi kojima si bila okružena? Da li su te oni ohrabrivali, da li su prepoznali taj talent kod tebe, roditelji, da li si imala podršku? Pa imala sam podršku roditelja, mislim da nisam imala podršku roditelja, verovatno ne bih ni studirala glumu. Imala sam podršku roditelja, imala sam podršku okoline, ali su generalno mnogi mislili da je to neki moj hir. Da to nije ono što ja zapravo želim i čime ja zapravo želim da se bavim u životu. Da je nešto prolazno. Da je prolazno, da je neki hir, pošto sam ja jedinica, a sve jedinice, kao što znamo, imaju neke svoje hirove, kapriciozne su, tako da su ljudi mislili da je to neki moj hir, ali onda vremenom kad su videli da sam krenula u Dadov, pa da sam se ozbiljnije posvetila tome, onda su shvatili i onda je to bilo to. Ali generalno roditelji su me uvek podržavali, bez njihove podrške ne bih bila tu gde jesam. Da li više voliš da se baviš pozorištem, znači da glumiš u pozorišnim predstavama, ili te više zanima možda filmska umetnost? Pa podjednako me zanima. Mislim, pozorište ima tu neku čar, zato što ta publika koja ti šalje energiju i to ne kažu za džabe daske koje život znače. Zaista su to daske koje život znače, jer vi kad stanete na scenu, dobijete takav neki osjećaj koji ne može da se opiše, može samo da se doživi i u tom smislu mi je privlačno pozorište i volim ga. Jer ta interakcija sa publikom je zaista predivna i to je ta glavna čar pozorišta, a opet s druge strane film ili televizija isto ima neke svoje čari, jer ti opet tu sazrevaš isto donekle i imaš to ponavljanje tih kadrova, tih scena, imaš priliku da uradiš nešto bolje od prethodnog, što u pozorištu kad si u predstavi ne možeš. Ako si uradio si, pa idemo dalje. Dalje je to dobro, dalje je to loše, tako je kako je. Tako da volim i pozorište i televiziju, ne bih mogla da se opredelim iskreno. Znači, ako sam dobro razumeo, kad se snima neka televizijska serija ili film, praktično to služi kao dodatno vežbanje, usavršavanje. Pa usavršavanje, tako, jer imaš priliku da ako nije dobra scena, ponavljamo, idemo dok ne bude dobro. Dok ti na probama uradiš super i dođeš na scenu, da li je tu u pitanju trema, da li je u pitanju ta neka interakcija s publikom gde se zbuni glumac, bilo šta, i ti ako to ne odradiš dobro, taj doživljaj ako nemaš, što je najbitnije generalno u glumi, ne možeš da se izvadiš. Ako je jedan glumac nije u tome 100%, predstava nije dobra. Tako da je to opet mana pozorišta, ali je u suštini dobro je raditi. Dobro je raditi i tamo i koji se nismo nalazili u takvim situacijama. Što se tiče same monodrame, da se još jednom vratimo na nju, spomenula si da planiraš da nastupiš i u Staroj Pazovi i u nekim drugim gradovima. Da li su tvoji planovi za budućnost vezani isključivo za nju ili imaš još neke projekte koje pripremaš? Pa, generalno, trenutno sam u monodrami, što bi se reklo, ali planiram diplomsku predstavu. Još nisam pronašla tekst odgovarajući, ne znam da li ću pisati tekst ili ću naći nešto pa ću raditi dramatizaciju, to još nisam odlučila. Nemam ideju šta bi to moglo da bude. Koliko imaš vremena da pripremiš? Pa, imam par meseci. Imam, da kažem, ajde od januara do juna. Imam fore, tako da stići ću, ne brinem se oko vremena, stići ću sve da uradim, ali se trenutno nisam bavila time, tako da mi je sada najbitnija ta monodrama, da to odradim, da, to sam naučila na fakultetu, da budem temeljna, inače ranije nisam bila, tako da sad mi je to najbitnije i to su mi neki kao planovi za neku bližu budućnost. Ali svakako da ti misli nekad idu i malo dalje. Pa idu meni misli i na master. Kad smo malo pre razgovarali, rekla si mi nemoj da me predstaviš kao glumicu, još uvek nisam, još uvek se školujem, bit ću kad završim fakultet. Tako je. Da li prosto imaš neke želje, kako vidiš tu neku svoju karijeru kasnije profesionalno? Pa volela bih. Sigurno imaš neka maštanja. Pa imam maštanja. Kad sam bila mlađa, maštala sam o tome da odem u Hollywood, na primjer. To se međutim sad promenilo. I sad bih najviše voljela da ostanem ovde u Srbiji. Da budem ovde u Srbiji i da igram ovde u Srbiji za našu publiku. Voljela bih da odem na usavršavanje u inostranstvo,
ali bih voljela da se vratim u Srbiju. Jeste da u Srbiji nije toliko cenjena gluma kao umetnost i bilo koja umetnost nije cenjena u Srbiji, ali mislim da je posebno nešto kad si ti u svojoj zemlji i kad radiš ono što voliš. I nije bitan ni novac, nije bitno ništa. Da li to doživljaš kao patriotizam? Pa, s jedne strane da, ajde da kažemo da. Ili isključivo iz sebičnih razloga jer se ti bolje osjećaš? Pa i osjećam se bolje, ali ajde može biti i patriotizam. Nisam razmišljala to na tu temu. Lepo mi je, komfortno mi je ovde. Radim, studiram ono što volim, živim normalno, ne živim sad nešto luksuzno, živim prosečno kao i svaki stanovnik Srbije, uglavnom. Okružena sam prijateljima, tu su mi familija, tu mi je porodica i ne bih mogla, mislim da nisam još uvek spremna da odem i ne razmišljam o tome da odem na duži period van Srbije. Dobro, ti još uvijek živiš u Staroj Pazovi. Da, tu sam okružena svojim prijateljima iz detinjstva. Da. Još uvijek, da li ćeš se možda preseliti u Beograd? Pa planiram sad kada završim osnovne studije i ako ostanem u Srbiji na masteru, planiram da pređem u Beograd. Sad još to ne znam, to još nije sigurno, jer nisam još odlučila gde ću tačno na master, ali planiram da ostanem ovde i da se preselim u Beograd. Evo, za kraj mogli bi samo malo popričam, kad si već rekla da planiraš da nastaviš da radiš u Srbiji, sa nekim stanjem kako trenutno izgleda ta scena, što u pitanju filma i televizije, što u pitanju pozorišta. Da li vidiš tu neke pomake zadnjih godina, da li vidiš tu neku bolju budućnost, jer znamo, često se ljudi žale koliko se ulaže u kulturu, kako to sve izgleda. Pa ima pomaka, ima dosta pomaka. Generalno mislim da se trenutno sada najviše snima u Srbiji, da se ranije nije toliko snimalo. Ima dosta pomaka, kvalitetni su nam projekti, moram da pohvalim. Evo samo da se osvrnemo na Južni vetar, koji je napravio bum, kao što je nekada napravio Montevideo pre par godina. Čarape kralja Petra, to je radni naziv Čarape kralja Petra, isto je film koji je pomerio granice, Koreni serija, ima dosta, Žigosani u reketu, ima dosta sada dobrih projekata, Vojna akademija. Meni su generalno u poslednjih par godina zaista imamo dobre projekte kako na televiziji, a opet s druge strane i u pozorištu, dosta se radi. Mislim da postoji velika šansa da izađemo iz onog mraka u kome smo bili dugo godina unazad, jer je stvarno, mislim da nam se smeši svetla budućnost, kako starijim kolegama, tako i nama, početnicima, jer se dosta je počelo da se snima i dosta ljudi ulažu u kulturu, što je za pohvalu. Ja ti želim mnogo uspeha u predstojećoj karijeri, pre svega u ovoj monodrami koju pripremaš da sve prođe kako treba, da budeš i ti zadovoljna i publika. Hvala puno. I da i ti nekim svojim radom narednih godina doprineseš da ta naša kulturna scena bude što kvalitetnija. Hvala vam puno. Mi ćemo već biti još u kontaktu. Pa bit ćemo, naravno, ja ću vas obavestiti kad budem imala pazovačku premijeru, tako da bih voljela da dođete da pogledate. Svakako. Hvala ti na razgovor. Hvala vam.